gotovi smo. Ne. Još jednom molim te. Bila sam malo iznad Jako toga je na kasno, početku. neću se moći probuditi sutra ujutro, u redu. Još jednom molim te, još jednom. Dobro. Evo. Ne, postam nervozna. Molim te, daj mi još jednu šansu, bit ću bolja. Hoću, dobro. Gotovi smo, gotovi smo. Ne, jako je kasno. Dobro, umoran sam, Ne, u redu. Leon, molim te još jednom, molim te, nervozna sam. Ne. Događa mi se to, postajem nervozna, shvaćaš? Ne, to je to. Znaš što? Ne shvaćaš koliko mi je ovo važno. Samo 8 ljudi u reality show, onda 4, onda 2 i onda samo pobjednik. A znaš li tko mora biti pobjednik? Znaš li? Ja. Čestitam. Drago mi je što si tako radiš na djevojka, ali zaista moramo spavati u redu i shvati, nije dobro previše Znaš što? vježbati. Znaš Gotovi što, smo. Leon? Hvala na ničemu, ne trebam te. Još si tu ovako kasno. Jesi li vidio svoju voljenu Violetu? Šta? O, ništa, Leon. Samo sam pitala, bez veze, to je sve. Nikad ne pitaš samo da bi pitala. Što je? Kakva je sad drama? Ne, nikakva drama, Leone. U stvari sam uvrijeđena tvojom sugestijom. Jesi li čuo da je Federico pokušao poljubiti Violetu? Ili ti nije rekla? A, nije ti rekla, znala sam. A tko ti je to rekao, molim te? Neću ti reći tko mi je rekao. Ako želiš, ti pitaj svoju Vilu. Vidi što će reći. Vidimo se sutra.